Fatti, c'è un ciasso di schiena tensa, iacca, iesi, caffè, vagna. Dove in sacca, mi dice, ma ci voglia. La difficoltà, non c'è un panismo, mi introppo, mi fa dentro in realtà, ma ce l'hai da gofare. Ma ne gustate, quindi ascoltiamo e nascono. Predstava mađarskog pisca Đeđa Špira, koja drugo, ja mislim, 10 godina tražila praktično svoje izvođača, onda je naš kolega Rale Milenković preveo to sa mađarskog na srpski i sve ovo što ste čuli večeras praktično je ispisano u tom tekstu, ništa nije, bez obzira kako se nas lično tiče, se pominje Tito, Richard Barton, Elizabeth Taylor, šta ja znam, razne neke stvari. Ali ono što je posebno dirljivo u ovoj predstavi je što ona praktično se bavi ljudima koji su pregaženi nekom vrstom tranzicije, koja je kad je krenula ta neka instalacija demokratije po ovom ostatku Evrope, koja kao se nije zvala demokratskom, su ostali negde na nekom dnu i to se nekako vidi u tom tekstu. Kažem, posebno je dirljivo to što kad čovjek to čuje i vidi, onda nekako na kraju priče ipak oseti neku vrstu olakšanja, što može da, kako da kažem, shvati da živi u nekom prosto istorijskom trenutku u kome se neke stvari prebrzo menjaju, pa neko onda prođe bolje, a neko lošije, i taj aspekt predstave na neki način najdirljiviji. A posebno je dirljivo to što ovo dvoje ljudi koji su na dnu neke socijalne lestvice ipak na kraju odluče da ne dozvole da im te ogromne pare promene život i da im je važnije to da ostanu zajedno i da se vole, nego da se uhvate u koštac sa budućnošću s kojom ne bi umeli da izađu na kraj. Kupit ćemo mi sebi ime. Ime? Ja, Fon, taj, ti... Fon, taj. Nismo igrali nikakav dijalekat, nego je to prosto jedna mera koju smo pronašli spontano radići ovu predstavu, a to je nešto što je vrlo često, makar u Beogradu, za ljude koji dođu iz unutrašnjosti, da kad žive svakodnevnicu ili neki normalan život, oni govore beogradski, da tako kažem, jednostavno, ali kad uđu u emociju i u strast ili kad krenu u neku svađu, onda ih povuče taj neki rodni kraj i onda taj akcenat polako ispliva gore, a taj akcenat je nama nekad generalno pomogao da malo i sama predstava i sam komad dobije malo neke topline i malo nekog mesa, kako bi mi to rekli. Danas publika lakše razume i brže prihvati, jer je sam komad prebrz. Sad je neki trend, kao i u svetu, tako i u Srbiji, da se rade serije. Pa sad radimo te nove serije, Nataša radi i Ubice moga oca, radi Senke nad Balkanom. Ja radim jednu vrlo zanimljivu novu seriju koja se zove Vrata do vrata. I to je jedna jako zabavna i serija o komšijama u jednoj zgradi koji se sreću isključivo na hodnicima te zgrade ili pored poštanske sandučiće u jednom malom dvorištu koje pripada tom zgradi. Serija se prikazuje, mislim da smo prikazali već nešto 60-ak nekih epizoda s velikim uspehom. Sad smo dobili da radimo drugu sezonu. Snimit ćemo preko 120 epizoda i ono što je za mene bilo prijatno iznenađenje, što su gosti koji su dolazili večeras mi prišli da mi kažu kako uživaju jer gledaju tu novu seriju. Šta ćemo od deca? Pa da im kažem. Pa moramo da im kažemo, to su i njihove pare. Isključivo su njihove. Ova vrsta gostovanja je nekako uvek posebno topla i dirljiva. Pre svega što nas ljudi nekako lepo dočekaju i osjeća se neka zahvalnost što smo potrgli toliki put da se evo pojavimo ovde, da odigramo tu predstavu, a onda to nama da na neki način onako veliki podstrek, pa onda predstava uvek bude na neki specifičan način jedinstvena i dobra, i videli ste sami večeras kako publika reaguje.